živi bio je u stanu. Sad su oni tamo. Lokalski uslovi su vam osnov da vi projektujete pravo stvar koja će sam prostor će imati sadržati u sebe i jedan, da kažem, trg, zatim parkinge, saobraćajnice, postojeći jedan administrativni objekat u kome će se nalaziti sala za ispraćaje, bit će tu i veterinarska ambulanta, prodavnica, prateće opreme za takve potrebe. Sve u svemu imaće, dakle, taj jedan objekat od oko 200-300 kvadrata koji će moći da opsluži sve neophodne sadržaje u tom prostoru. Da, apsolutno treba. Beograd, koliko ima prema poslednjem popisu, 1.600.000 stanovnika, veliki je grad, veliki broj kućnih ljubimaca. Percepcija imanja kućnog ljubimca se dramatično promenila i u svetu, pa i kod nas prethodnih decenija. To su sada članovi porodice, postoji jedna emotivna vezanost. Ja koliko znam da jedino kako ovde u Beogradu to funkcioniše, da stoji samo krematorijum. Znači za ljubimce da se pozovete neki broj i onda odnesu ovako, se snalaze ljudi na svakako. Dan po Kalemegdanu da je ko jedno veliko groblje ljubimaca.